Lazareva subota je dan za devojčice u Sirinićkoj župi. Nastavljajući tradiciju predaka, one se od ranog jutra oblače u narodnu nošnju i obično u parovima obilaze sve kuće u selu i pevaju lazaričke pesme. A pesme su od davnina iste, posvećene svakom članu porodice. Jedinog usvađala si po, orodila se si nove panose oči, i čučice nisu majke panove nosuma, ajki sinovi nisu majke očice nosuma, ajki čučice. Soko leti visoko krila drži široko, majka mu se rado što on le, e ti visoko, pokrine baš široko, pokrine, e baš široko. Odjedino gospođalo će po, orod rodila, sve sinove banove sve oči, i ti sirčice, nisu majke banove ne sama, ajke sinovi, nisu majke očice ne sama, ajke sirčice. Oj, drugari, drugački mi zaje, jedno se domo, sitam potom, potom moš poši, i tam da zomo, beli bi sir, ni zomo, beli bi, i sir ni zomo. Lazarke sa nestrpljenjem čekaju ovaj dan, a za otpevane pesme od domaćina dobijaju jaja, novac i slatkiše. Ja od malena idem u Lazaricu i mama me je spremala. Ja obožavam Lazaricu, idem sa svojom sestrom, obilazim selo i dobijamo jaja i poklone. Obožavam ovaj praznik zato što se oblačemo u narodne nošnje i pevamo narodne pesmice. Koje sve pesmice pevate? Pa ima Majka Pucence, Oj drugajle drugačke, Soko leti visoko. Mi pevamo ove pesme za ukućane, za majku, tatu, brata, sestru i starije ukućane. Ove pesme me naučila moja majka. Ovaj dan čekam cele godine, idem od kuće do kuće, dobijam poklone, pevam lazaričke pesme. Osim devojčica, ovom se danu raduju i ostali meštani. Oni stari ističu da su se kroz godine neke stvari promenile, ali je svima najbitnije da se tradicija čuva i održava. Pa godinama sam išla, ja sam išla dosta, tad je bilo drugčije, ali smo morali celo selo da prođemo. Celo selo, ne može ovde sad jedno pa drugo, ne, nije to tako. Ali kad uveče dođemo, mrtve umorne. I odmorimo se malo, pa idemo igranku. Na igranku do 12 sati smo bili. A kakve smo poklone darivali tad? Jaje, jedno jaje. Tako je bilo tad. Nema poklon, baš ono što kažu, ako mi je sestra ovo, ono, pa ti nešto pruži drugo. Se nije bilo. Onako realno da govorimo, nije bilo. Jako lepo, divno. Pošto ja nisam iz ovog kraja, a pored toga ne živim stalno ovde, došli smo kao i svake godine, eto, da ovaj običaj vidim, da doživim, da budem sa vama i to je jako lepo i da dočekamo živi zdravi naš Vaskrs. Od jutra si je bilo dosta lazarki, je li tako? Da, super, baš sam zadovoljna. I otpevaju za sve nas, i za nas starije, i za mlađe, i za srednje, sve tako lepe te običaje starinske, to se meni puno sviđa. Lazarke se simbolično daruju jajima u susret najradosnijem hrišćanskom prazniku Vaskrsu, kada je običaj da se ona farbaju crvenom bojom.